situacija! Vređa me zbog tebe! Ko te vrijeđa? Zašto? Svi! Svi! Ne, ne, ja sam sve... Kod mene su sve činjenice! Ja sam rekao, ne pričam za Taru! Ne pričam za ne znam ja! Ne pričam za Anđelu! Da će biti Anđela sa mnom ako ja budem htio! Ne, tu sam realan! Ali za Sandru gdje znam nešto, gdje tvrdim, ona bi bila, što je problem? Pa ne, gledajmo napolje! Pa što tebe sad onda vrijeđa ako ja kažem ti ćeš biti sa mnom ako ja budem to htio? Okej, nije to problem, ajmo napolje, čoveče! Onda ajmo napolje, hoćeš van? Ne, neću sad, pa onda što je problem? Ja se raspavim, ali sve činjenički kaži kako jesi. Ne, onda se me kurac ne može, dalje to je to. Ne, tebe ljudi uspaljuju kako im se kurac digne. Ne, koji ljudi ulazi u raspravu sa Imom, jesi normalan? Imam pravo. Jebote Ima! Jebe mater u pičku, imam pravo. Dobro. Imam pravo. Onda kad ja uđem u konflikt ovdje s mesorom i ostavimo, ti će da ćutiš. A ne meni da kažeš sedi dole, nemoj da pečkaš ljude. To mi kažeš. To je drugo. To je drugo. To je drugo. Ti mi daj cigaru. Ti mi daj spitu. To je drugo. Ja se raspavam sa nekim koji je šatro još i okej s tobom. S kim sam radila? S Imom, s prodačinom? Ne, ti si s Imom, ti si je davala do jučer. Ma ja idem cigare, mi je žao budale. Pa onda nemoj davati više ni cigare, onda znači ne preš rezo. Pa ja dam cigare, mi je žao. Tvoje budale, daj mi ništa. Nemoj više žaliti. To je kao da bi ušao u raspravu sa Stefanom Mihićem, isto je. Pa da, vi. Da čuvaš damo mu da jede i sad se ti svađaš s njima i provuče tebe. I dobro, ja onda, a onda ja u tom slučaju šutim Mihća i kažem Mihću u redu sjedi. Ja ti kažem šuti, ajde napolje, ne, ti si ušao raspravo. Ali onda ti kažeš ovo tu, ovo, ovom spadalo ovdje, kažeš, ej, samo sjedi u redu je, ne trebaš da se raspravaš s njima. Čabe, ona žena mene pita koga si ti muvo, boli me kurac koga si muvo. Pa mora onda kažeš, ej, slušaj, sjedi, ne boli me kurac. Ma neće da budem u toj situaciji više, ne, razumeš? Tebe, ne, tebe poremete ovdje ovi ljudi. Nema šta, meni ljudi ovdje nisu ništa rekli. A tebe boli istina, ja kažem činjenički, da. Sandra Reška, koja rešim da budem s tom, ali bit ćeš sa mnom. Nisam to rekao za Anđelu. Nisam to rekao za, ne znam ti ja, za neke druge osobe. Za Iru isto nisam rekao. Ta ne bi bila ni sa mamom svojom, s kim treba i s kim ne treba. Ta je luda. Za tu nisam tvrdio. A za nekog kog trim, ti macu bi bila sa mnom vani kad bi ja htio. Tako ti je. Nisi tako rekao. Krivo se formulirao, bit ćeš sa mnom vani. Ako ja budem želio, eto, falile mi tri riječi, u čemu je problem? Ne, nego ti, to ti je mislo, nemoj da ispravljam. A šta, a čekaj, sad misliš da želim, da želim biti s njom? Ne, znači, ne da ti ja ti kažem činjenički, ne, Viktorija. Činjenički je ja to, ti činjenički da ti kažem. Da normalan. Dobro, to, eto, to možda okej, okay, možda nisam normalan. Ali onda pričaj o tome. Neće da me staviš nemoj napadati kog treba i kog ne treba. Dosta mi je poniženja, dosta mi je blama, dosta mi je svega. Ne, ali ti krivo reagiraš, jebala ti Irma, matir. Irma samo kažeš, Irma, ko te jebe i samo se skloniš. Nek se ti ti se raspravljaš s njom! Da li si je muvo, nisi? Ne, jej, da je obrnuta slika, da se Mihić, da se Mihić s tobom raspravlja. Ja bi se raspravljao s Mihićem, nek se s tobom. Ja sam rekao Mihiću, aj u redu, sjedni. Ej, ne razvijem, ja sam tobom, ja sam njoj rekla, ne znam što je bilo u karantinu, ja nisam bilo u karantinu. Da, ali opet prijati kad ti Irma nešto kaže u tvoju korist. Znači, malo bi, malo bi da ušutiš, a malo bi da kaže kontra mene. Nemoj tako. Kad Mihić kenja protiv tebe, onda ne očekujem do mene, brani sam kao Mihiću. U redu je sjedi. Mihić je mene naziva ovdje kurvetima. Pravim primjer. Pravim primjer. Kad bi bio Mihić. Šta je trebalo? Potapšam Irmu. Oči da vam... Oči ne, samo što da pustiš da se raspravljam. Oči da pustim kod mene u krevet. Ne, samo trebaš da, se, da pustiš da se raspravljam. Počinješ da mi se gadiš. Evo, deceta mi mogu. Počinjem da te pesire. Kurac moj ti se gadim. Ja evo, kajem, majke tebe moje. Tebe ujebe i ko treba ako i ko ja ne treba. Ako ja ne prebijem nekog drugog, tebe ću da prebijem i začiš. Isti kurac, već sam niko. Ništa novo, ništa novo, ništa novo, ništa novo. Jesam ja rekla cigareta napolje, idemo da šetamo. Ja sam htio da, ja sam htio da završim sa Rešićkom. Ti si ovdje pričaš sa Rešićkom. Ja sam htio, tako je. Izlazi, ulazi, dva puta se siru. Tako je, neću tako. Neću tako. Ne, i ti praviš scene kao joj Rešićko, on pravi čista sada. Da, ružno je, ponižavaš me, ružno je. Šta ponižava? Ja mislim ovdje da si izjedno sa pet njih, ali govorim to. Boli me kurac, ali onda reci. Kad ti neću da kažem. Ne. Neću te, zbog tebe. Ne veze, ako ti neko kenja, ti kažeš, slušaj, momak, nemoj da mi se kenjaš, ti bih htio da budeš sa mnom. Ne, ja, ma ne radi se o tome. Nego šta, o ja, čemu se radi? Ja, ako mislim da budem s nekim... Opet ponižavaš tog momka koji nešto pljeni oko tebe, ti kažeš, momak, ti si htio da budeš sa mnom, ali ne želim ja. Ne. Opet ponižavaš tog momka u ovom slučaju, kad nešto krene Sandra kenjati, ja kažem, slušaj, maso, ti bi bila sa mnom kad bi ja htio. Činjenica! Ne pričam za Peru, Simu, Savu, za nju tvrdim! Za nju tvrdim! Molim, šta? Ko je tebe spomenuo? Ko? A ko? Ne, to je ona navela, nisam ja naveo. Ko je tebe spomenuo, Maco? Tebe nisam spomenuo. Okay. Za ono kog tvrdim, tvrdim. Za nju tvrdim da bi bila vani samo da ja želim. Dobro. Za nju tvrdim! Za druge ne tvrdim! Ja za nju tvrdim! Ja da budem. Eto tako. Za nju tvrdim! Evo tvrdim! Ja da želim vani, da budem s njom, da se potrom bila bi sa mnom. Kupio bi ako ništa drugo.
Kupljiva bi, ona kaže da nije kupljiva. Da, ona je kupljiva! Da mi popušiš. Ona je kupljiva, da je pošteno 20.000 dana, kako bi došla za vikend u Švicu? Mićo! Da, Jadnice, tako je! A neka si, imaš pravo da budeš jevrejka, imaš pravo da budeš jevrejka. Samo kažem, tvrdim za tebe, ja da želim biti sa ovom bio, kupio bi te! Skurem ti se životom! Jo, samo da mi neko javi, ne samo jedan nedelje, da je dvoj nedelje honorar, jebat ću ti mamu kuću. E, znaš šta, imaš pravo, neke žene nisu kupljive, ne kažem to za Anđelu, Anđelu ne mogu da kupim. Pa im primjer, Denis bi mogu kupiti. Ne može mene da kupiš. Neke žene života. Tvrdim da ne mogu da kupim. Ovu budalu ne mogu kupiti za 100 života, jer je budala. Nju ne tvrdim da vi nju mogu kupiti. Ne možeš da kupiš za 2 života kupio. Da živiš, druže. Tebi da pošaljem 20 eura, dođu u Cirna, kako bi došla? Ja. Koliko da je pošalješ? 20.000 eura da je pošla, došla bi 3 dana u Cirk, jebi me! Ne vidiš šta će ti moji momci da rade kad izađeš. Može da mu popuše kurac! Mogu da mi popuše kurac, ti svi tvoji momci mi mogu popuši kurac. Za tebe tvrdim, za druge ne tvrdim. Ti što si jutra, za tebe nikad nisam rekao, ako te ona spomenula, to njen problem, to njen problem, nije moj. Ne provaljuj se, nemaš pojma. Nemoj da bude obrnuto, to su nije. Jedno je ja uslužio, lažno. Aha, spomenuo me ovo, što se pravi svarno. Tebe nisam spomenuo. Napijem se, dvoja pa ja mene za prostitutka. Sponzoruša se, vrate mi. Sponzoruša je, sponzoruša je. Sponzoruša je, vidi, sponzoruša je. Jes, i nek je. Ali ćeš potom, sponzoruša su zapravo još gore od onih prostitutka. Zbog čega, zato što oni kuće. A nadi sa si na nešto totalno drugo. To je na to! Ne! To je na to! Ja sam ti rekla što ti dečko govori svaki dan. A ja te branim. Ne, ovo je priča kad dečko kaže, to je drugo. Što je drugo? To je drugačije. Što je drugačije? Neću da te branim tebe, sobu, nije mi nužno. Bravo, nije ja meni žao tebe. Ti si nemoj da ti mene, što ti mene da žao? Mene žao tebe što si sprdačin ovdje, 40 ljudi. Ti si sprdačin od 40 ljudi. Sprdačin od 40 ljudi. Dušo moje.